Znači kad dođete kući ovoga, voda sa sobne temperature, nus pojave, blaži oblik gripe, ako duže traju 3 dana, javite se vašim lekarima. Samo da vam Uopšte se nisam nečekao i prijavio sam se još u januaru, prvi poziv kad je bilo, onaj, nikakvog straha nije bilo i da sam čekao da je dobio. To nije ništa ni bolo, ni, eto, sve okej. Okay. Da li ste smatrali da je ovo moglo biti puno brže? Ne, odlično je, stvarno organizovano, vrhunsko, stvarno sam iznenađen pozitivno. Eto. Imam 68 godina i nisam imao nikakve dileme i nisam ni znao da je ovo ovako organizovano, super. Evo, dali nam vode, ovi volontera, kamera odaju, nude pomoć u to. Super je organizacija, ja nemam šta reći. Da li vam je bilo bitno koju ćete vakcinu primiti? Ma nije, kako. Kako i sve jedno. Ona koja prva stigne, ta je. Je 15 minuta, ovaj, dobiju vodu, evo. Evo, ja govorim za njih, organizacija super. Sve. A vi njih poslije pohvalite, mi hvalimo njih. Jeste li imali dilemu kad ste se prijavljivali, je li vam bila bitna koja je bitno koja, kako se danas zadovoljili? Nisam imala dilemu uopšte, čim sam čula, molila sam Boga da dođu vakcine, bez obzira koja je bila primavi. Sretna sam danas, preporučujem svako li da dobije, nema se šta razmišljati, to je nam spasi nas. Jesu vam već rekli o revakcinaciji? Jesu, 3 sedmice, bit ćemo pozvani opet, 3 sedmice da dobijemo drugu vakcinu.